Kao što ste i svedoci, počelo je uređivanje ulice Predraga Boškovića, leva strana. Tu smo radili projektnu dokumentaciju oko zgrada iza U banke. Želimo čitav onaj kompleks oko starih prvomajskih zgrada preko puta tehničke škole takođe da uređujemo. Tamo smo uređivali ulicu Svetozara Markovića i čitav onaj kompleks iza elektrodistribucije i iza ulice 7. juli. Izvinjavam se. Da taj kompleks uređujemo, tamo postoji jedan veliki parking prema ulici Nišavski odred, to je sledeća neka lokacija gde ćemo projektno razrađivati i gde ćemo onda fazno uređivati taj prostor. Tamo takođe ima veliki broj zgrada, veliki broj stanova u tim zgradama, tako da i oni zaslužuju da se to uređuje.